Marko. Vuk Milović. Mi smo od samog starta ove utakmice nametnuli naš tempo i nismo dozvolili Spartaku ni u jednom trenutku da se odlepi nekim rezultatom. I mi smo nastavili kontinuitet utakmica. Stvarno smo ovu utakmicu i prethodne dve odigrali stvarno fantastično. I ovo je stvarno dobra uvertira za utakmicu u Finskoj koju igramo sledeće nedelje. Mislim da ako budemo igrali kako treba, će sve biti okej. Okay. Ako budemo preneli ovu energiju i ovu igru, to će biti okej. Okay. Ako dobroveče, pre svega čestitam Zvezdi na zasluženoj pobedi. Ipak sad igrali šampionski i dokazali su da su zasluženo šampioni i da najbolji odbojku igraju u državi. A što se tiče nas, pa potrebno smo se nadali, iako su oni bili apsolutni favoriti, potrebno smo se nadali da se može ponoviti prošla godina, da možemo da iznenadimo Zvezdu, ali eto, nastavlja se naš, tako da kažem, bunar i ne možemo da izađemo iz toga. Eto, te opet ponavljam, već sam i dosadan s tim, što se tiče tih povreda i nismo imali celu ekipu, da nađem neke, da pokušam se izvadim za ovu lošu utakmicu. Nisu svi igrači spremni, nisu još maksimalno spremni. Nadam se da će nam se ovi bodovi vratiti u budućnosti. I to je to, ništa. Idemo dalje i još jedna čestitka Zvezdi na pobedi. Evo, jako sam zadovoljan posle ove pobede. Vuk je već pomenuo da imamo kontinuitet dobrih rezultata poslednjih kola. Od samog početka sezone mi jasno znamo šta želimo. Iako smo promenili tim, pola postave nam je otišlo, tri jako bitna igrača, tri nova igrača su postave i nama treba vreme malo da se sve to složi. Drago mi je što mnogo bolje igramo nego u početku sezone, one prve dve utakmice sjećate se super kupe, prvo kolo s Partizanom, ali dobro, to su neke stvari na koje se ne bih vraćao, objektivni su razlozi zbog kojih to nije bilo tako, javnost od Vrkaška zna šta je tu bilo. Otprilike sa istim problemom se sreće i Spartak sad, nekompletni su, ja im stvarno od srca želim pre svega Spartaku kao jednom klubu pravom odbojkaškoj, pravoj odbojkaškoj sredini, da prevaziđe te probleme i mom kolegi Saletu, prijatelju, kolegi s fakulteta, znamo se dugo, i zbog njega, kažem, i zbog samog kluba Spartaka koji to zaslužuje, želim da prevaziđe ove probleme i da se kompletiraju i svakako će oni doći do igre. Mnogo bitnije utakmice ih čekaju u nastavku, želim im sreću, nadam se da će sve biti kako treba. Prvo bi čestitao Crvenoj zvezdi na stvarno izvanrednoj igri, na fenomenalnom servisu. Pod broj 1, zatim naš servis je bio katastrofalan. To je ono što nam uopšte nije funkcionisalo i naravno sa 17% idealnog prijema nismo mogli da uđemo ni u jednu, da kažem, barem igru. Ja sam očekivao, znao sam da Zvezda će doći maksimalno spremna s obzirom na prošlu sezonu kada su ovde imali jedini poraz u sezoni, kada su osvojili duplu ili triplu krunu. Znao sam da će doći maksimalno spremni. Međutim, očekivao sam da, s obzirom da je kod nas Njanski počeo trener pre par dana, da ćemo ipak malo za nijansu kvalitetnije odigrati, barem na prijemu i na servisu. Ono što se nije, to se nije desilo, naravno iz razloga pod broj 1, zašto Crvena zvezda nije to dozvolila. Oni su stvarno odigrali, da kažem, po svim elementima fenomenalno. Čestito bi im još jednom, poželio bi im sreću u nastavku takmičenja. Evo. Što se nas tiče, mi moramo da gledamo svoje dvorište, prestoji nam najvažnija utakmica u ovom delu sezone, to je gostovanje u Staroj Pazovi protiv Jedinstva. Na to i jesmo bili koncentrisani, i jesmo koncentrisani svo vreme. Ne mogu da kažem da ćemo ispeglati sve, možda i mogu da kažem da ćemo ispeglati sve probleme ako tamo osvojimo tri boda ili igramo ili dobijemo pobedu, vratimo se sa pobedom kući, ali bi veliki deo problema bio, da kažem, rešen sa tom pobedom u Pazovi. To su naši direktni rivali, žao mi je prošlo kola protiv Ribnice, mnogo više nego ove pobede, ovog poraza Crvene zvezde, znači jednostavno smatram da mi mora da se orijentišemo na ekipe protiv kojih moramo da igramo i da tu moramo pružiti maksimum. Ova utakmica je stvarno, što se nas tiče, bila, mislim, dolazi u takvom trenutku da mi moramo da kompletiramo ekipu i da probamo da jednostavno svaki od igrača da svoj maksimum i da onda probamo da se vratimo na ono što smo odigrali, da kažem, u prvom kolu protiv Ljiga i da jednostavno sa takvim pristupom probamo da nekako pobedimo sa tog dna tabele. Jeste, mi smo trenutno osmi, ali da ostanemo malo više bliže sredini, da tako kažem, ako to moguće u nekom nastavku.